Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost, Dragoljub Ljubičić, Mićko, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje našao. I hvala ti što si u mojoj emisiji ponovo. Hvala, to nije možda ni četvrti, peti put. Da. Treći ali, jeste sigurno. Ali uvek, mi je, uvek su mi neverovatno gledane emisije kad si ti u pitanju. Ti imaš uopšte kako ljudi imaju i kako ljudi reaguju na tebe? Pretpostavljam da to znaš. Ali kako uopšte ovako ljudi u nekim normalnim situacijama, u normalnom nekom životu, u normalnoj komunikaciji reaguju na tebe? U normalnoj komunikaciji prilično nenormalno reaguju. Ajde, u stvari, ali ne nenormalno loše, nego nenormalno dobro. Da. To dokazuje da dve stvari. Prva je da sam valjda tokom svih ovih godina većem broju ljudi po dobrom u glavi nego po lošem. Nadam se, tako bar deluju. I drugi kriterijum je to što sam, brate, dugo i tu, ako hoćeš, što je to već 30 i kusur godina, mislim, ako te već da, neće za to vreme neće. Ljudi ne prepoznaju, ne znaju. Ali dobro, lepo je kad te ljudi po dobrom, kažem ti, pamte i tako dalje. Nisi imao nekih ružnih, neko ružno iskustvo, tipa da neko možda politički se ne slaže u tom smislu, pa ne, si imao tih nekih... Nije ružno iskustvo ako se neko politički ne slaže. To je, kako kažem, valjda ljudi, kad je neko dugo tu, na javnoj sceni, onda mu poznaju valjda i stavove. I neće niko da dođe sa mnom pa da se raspravlja o politici, o tome, prosto... To bi se raspravljali, to valjda rade kod kuće, na slavama, na proslavama, s kumovima, komšijama i svađaju se ovako. Znaju otprilike u kom sam neutralnom nekom opredeljenju celog života, neutralnom u odnosu na to, u odnosu na vlast, naravno. Dobro. A nikad definisan po pitanju opozicije. Znači, ta moja opozitivnost, ako tako mogu da kažem, nije vezana za jednu stranku, za jednog čoveka i tako dalje. A nego je vezana za jednu kritiku vlasti. Znači, uvek sam na ovoj ovamo strani. Evo, ovo sad što sam pred ove izbore, to valjda nikad otvoreno tako nisam ni uradio, što sam podržao u okviru apela 100 Sašu Jankovića, to je prvi put da sam nešto na tu temu uradio sa nestranačkom ličnošću. Da. Već sad, ako bude osnovao stranku i tako dalje, već bih bio mnogo oprezniji, jer ne zato što ne smatram da se on nešto promenio, nego zato što je već on onda stranački orijentisan. Ja se trudim da celog života sve to što radim bude van stranački. Da. Jer to mi daje pravo da onda svakog kritikujem. Tako. Zašto, na primjer, interesantna mi je vlast, a dobro, nije samo aktuelna vlast, imali smo mi iskustva iz prošlim. Zašto vlast tako reaguje na primjer, na neke obične, evo ja sam samo neke stvari koje su mi, na primjer, smetaju im neke karikature, satirične kolumne, pa pozorišne predstave, TV emisije. Zašto vlast reaguje tako? Prosto, to mi nije jasno. Zašto ima tu, ako sa druge strane ima pokrivenost drugih medija koje i mogu, imaju dovoljno prostora da kažu. Vlast uvek izgubi smisao za humor kad dođe na vlast. Znači, svaka nova vlast, ako je imala neki, dok je bila u opoziciji, imala smisao za humor, nevjerojatno ga brzo izgubi kad dođe na vlast. Odjednom počinu da bivaju sami sebi mnogo važni. Čini im se da to što rade da je jako teško i odgovorno. Stavljaju znak jednakosti između sebe i države. Znači, ako kreneš na mene, bilo da me zezaš, bilo da me rušiš, rušiš državu.
i to zaista nije karakteristika samo ove, ni prethodne, ni one tamo, nego svih. To je jednostavno tako. Narod je takav, ne naš. Generalno je to u svim tim graničnim demokratijama, što bi se reklo. Je li tako? Mm-hmm. Onima koje nemaju po 200, 300, 400, 500 godina demokratije. To u jednoj Engleskoj nije tako, naravno, i ne može da bude, jer ne može da se zapati. A ovde može, ovde i dalje taj kult vođe nešto što kad izađeš i anonimno, ako možda čak nije anonimno, ali recimo anonimno kad bi mogao da testiraš, ja ti tvrdim da mi se zapanjio koliki broj ljudi voli autoritarnog vođu. Voli onog što dobro, lupi rukom o sto. Daj mi, naredi mi, bre, da se strpam u mišu rupu i da ćutim i da vičem. Što je, kako mu je podviknuo. Zato ti to ostao toliko dugo, a? To je samo jedan od takvih primjera. Jedan od takvih, da. Jedan od takvih. Dokaz da nije to, kažem, ni samo ovdje kod nas. Ali kako ti kažem, i najautoritarnije vođe žele da ostave pozitivan trag iza sebe i da se pamte po nečemu, ne da im posle, osim golubova, i narod se istovara po spomenicima kad nestanu jednog dana. Međutim, ima ih i koje baš briga. Koje računa, ma da se ja, bre, ovaj idem i ovi moji i da zapalimo u Paragvaj jednog dana ako treba, ili šta me briga kad umrem, šta će bude, znaš. Da. Jedna razlika između ovih današnjih, a kad kažem današnjih, znači postkomunističkih vlasti i onih prethodnih, znači komunističkih, kao socijalističkih, je što su ovi sad alavi na pare, a oni su bili alavi na privilegije. I to ti je bila razlika. Zato narodu toliko nije upadalo u oči koliko su one vlasti bile također pune para, samo na drugi način. Tamo si imao šofera, automobil, letovalište na moru, odmaralište i nisi imao potrebe da imaš nešto mnogo keša. Da. Nisi krao na taj način jer si sve mogao. Svugde su ti bila otvorena vrata, tamo gde si išao da ručaš u klubove poslaničke i tamo vamo, bilo je strašno jeftino. I to su neke tekovine koje su ostali danas u skupštinskom klubu i tako dalje. Ali ovi danas su svesni, da, i oni su mislili da će trajati večito. I trajali su nekoliko decenija. Ovi danas su svesni da traju od izbora do izbora i daj šta daš, daj da se pokrade šta može, daj da maznemo, pusti privilegije, dajmo lovu mi da uzmemo, da možeš posle se bega negde s tim parama. Joj, da. Vidiš, zanimljivo je u jednom intervjuu, kažeš da vlast ne menja ljude, nego razotkriva. Ne kvari. Ne kvari. Rekao sam, ne kvari. Ne može vlast da pokvari čovjeka. Da. Dobrog čovjeka ne može da pokvari vlast. Dobar čovjek ostaje i na vlasti dobar. Ali, dobro. Čovjek koji ima u sebi gen tog pokvarenog i onog čime možda se koristi kad je na vlasti, to se razotkrije kad dođe na vlast. Mm-hmm. Što apsolutnija, što veća vlast, to je to razotkrivanje kompletnije i on u jednom trenutku postaje golcat pred nama u tom svom razotkrivanju i mi vidimo tačno ko je taj čovjek, samo mu ništa ne možemo. I to se dešavalo u manjoj ili većoj meri. Niko nije dovoljno dugo baš ostao da bi se do kraja pokazao šta bi on sve nama radio. Danas nam je dnevno dno koje sam ja nedavno pogledao i slatko sam se zabavljao, ali sa druge strane, evo opet moram da malo i uozbiljim i to čak, sam ja posle te predstave osjetio jednu gorčinu. Jednu onako knedlu u grlo. Ja sam uživao. Sve to stoji. Uživao sam maksimalno i smejao se i tako dalje. Ali opet sam otišao sa tom knedlom. Mm-hmm. Zanima te šta? Zanima me... Da li smo to hteli, Voja i ja? Da. Da, apsolutno. Jer u suprotnom to bi bila dvosatna, koliko to traje, inače dvosatna zezanje i dvosatna zabava. Da smo hteli da se samo šalimo, zezamo i zabavljamo tih dva sata i da ljudi odu sa što sam se lepo ismejao, ovo je božanstveno, bez te gorčine, onda to ne bi bila poenta cele te priče. Niti bi se to zvalo danas nam je divno dno, nego bi se zvalo nekako drugačije. Buba uhu, fejdova i tako dalje, ili slični
duhoviti vodvilji neki u kojima ima zezanja i gdje zaista izađeš rasterećen posle sat, dva ili koliko god smejanja i zabave. Ovo je napravljeno, mislim da ništa filigranskije nismo ovo ja do sad uradili, a radili smo mnogo toga onih predstava Indeksovog pozorišta. Ništa toliko pažljivo i dovoljno dugo nismo radili. Imali smo svo vreme sveta. Svo vreme sveta smo imali i mnogo pažljivo je to odrađeno. Znači, šta je urađeno? Ja sam imao odavno ideju da na scenu stavim Nacionalni park Srbija. I onaj deo gde sam ja, svi oni likovi, je u stvari tribute to Nacionalni park Srbija. To su likovi manje više, svi iz Nacionalnog parka, sa izuzetkom urednika koji je imitacija, sa izuzetkom kriminalca koji je imitacija i sa izuzetkom ovoga koji više nije samo imitacija, nego je i spasilac i Phil Rouge, provlači se kroz celo to. E, da. Niti je pevaljka, niti je pop, niti je penzioner neko konkretan tu, nego su arhetipski oni. To vuče direktno na Nacionalni park Srbija. I ja sam imao želju da pokažem da su to likovi, neki od njih, jer bilo je njih više, ali fizički ne mogu više, a da ne traje 3 sata, da se 7 puta preslačim, to je, eto, toliko sam uspeo, ali dosta je više i to. Ne smemo preterivati. Bilo je, dakle, još likova u opciji koje smo morali da izbacimo. Znači, da bi još kompletnija slika bila. Da. I šta smo mi uradili? Mi smo u stvari jednu jednostavnu televizijsku formu intervjua, kao ovaj moj i tvoj sad, pretvorili u jednu komplikovanu scensku formu, zato što 2 čoveka, jedan koji to vodi i drugi koji se preslači u sve te likove, to rade u real time-u. I taj real time, kao što si vidio, nije baš naivan, jer molili smo nečim da popunimo to moje preslačenje. Da. Taj ekran koji je za početak trebalo da bude pre angažovanosti političke, dok je samo trebalo da bude Nacionalni park Srbija, na ekranu je trebalo da bude neki producent koji povezuje tu priču o proslavi tabloida, dakle neki lik koji je malte neki dispečer koji kaže ili ko je već voditelj. Dobro. Molim vas, evo dok se sledeće goste, evo imamo intervju sa još nekim ovde. I u tom trenutku bih ja, ranije snimljen, bio na ekranu sa intervjuisan od strane tog nekog producenta, je li tako, dok se ovamo preslačim. Međutim, kad smo se setili da Vučić ubi Boga sa tim vanrednim konferencijama za štampu i da se to non-stop dešava i da je to postoji jedan zajednički sadržalac našeg života, onda smo shvatili šta treba da se nađe između tih preslačenja. I on je poslužio svrsi funkcionalno plus satirično-politički, je li tako? Da. I učinio odjednom toga, vratio u domen Indeksovog pozorišta. Znači, iz Nacionalnog parka, koji je trebao da bude opšti i mogao da ostane takav da se igra celog života, kao što se knjiga čita i dan danas. Odjednom smo ušli u jednu dnevno ili sezonsko-političku priču, znači sličnije Indeksovom pozorištu, jer postoji neki aktuelan lik koga ja tu donosim i radim i može da se reaguje i da se menja u odnosu na ono šta on uradi, kaže i tako dalje i ja to i radim. Vrlo često tako ja reagujem na ono što se dešava i kada je uživo. E sad, ono što je tužno u celoj priči i što ostavlja tu gorčinu na kraju, je što ti kad izađeš shvatiš, pa da, ovo dno, ovaj talog koji su prikazali tu, ti predstavnici tog dna i ono šta oni rade da bi to naše okruženje učinili tako niskim i prizemnim i dnom, kad sve skupiš na gomilu, jako je intenzivan taj utisak. Da. To je sublimacija. I kad to dobiješ upakovano u 2 sata, jako je, i onda deluje naknadno. Što kaže, to ti je retard predstava. Jer znaš što kaže, kad piješ diklofen retard? Znači, sa odloženim delovanjem. Mm-hmm. On deluje i u trenutku, ali boga mi i retard. Sa zakašnjenim delovanjem. I ti onda danas, posle predstave, sutra ujutru, preko sutra, ostane to malo i više. Kod senzitivnijih ljudi ostaje, boga mi, i ponedelju 2 dana, pričali su mi. Mogu se opasuljimo od onoga. Šta nam ti uradi? Šta nam vi uradiste s onim? Da. Čini mi se, došao sam, smeo sam se, ali, kaže, razbi me ono. Pa rekao, ne razbite to, nego te razbi naša stvarnost.
koja je samo sublimirana u tih dva sata. Jeste, jeste, jeste. E sad, interesantno mi je ovo promjene. Pazi, 7 likova. To je onako trening menjanja kostima, ulaženje u drugi lik i čak i za velike glumce je to komplikovano. To uopšte nije lako. A kamo i za male? To nisam ja rekao, nego inače je to komplikovano i to je inače trening. Ta, ja kako znam ne to motorika? Da... To je bre, to je logistika i motorika, čovječe. Ne, to je stvarno, da. Prvo, ovaj kompliment, onako i zahvalnica Jeleni Stefanović koja je pomogla da kostimograf da napravi kostime koji se brzo slače i oblače. Da. Ja, ali pazi, bez obzira, meni dvoje ljudi pomaže iza. Jel da? Znači, ekipa je veća mnogo nego što izgleda. Vi vidite nas dvojicu, ali je 7 ljudi uključeno u celu priču. Pa da, neko mora da te skine, neko mora da te... Tako je da pomaže, pa nemaš ne, ti, nemaš to. A da stignemo u 3,5 do 4 minuta, koliko su maksimalno pauze dugačke. Mm. Međutim, mi smo to uvežbali i to bez ikakvog napora. Završimo i ja još stignem jednom minut, što nije malo, da se odmorim. Jel da? Da, da, da. Znači, do te brzine ste došli. Sećaš se, ja sam te zvao sutradan i rekao sam ti, mislim, znam sve, pratim tvoju karijeru i tako dalje i sve što radiš i mnogo volim, ali ono što da sam ja najviše bio iznenađen jeste te estradne ličnosti, odnosno estradne, može jedna određena estradna ličnost da se prepozna, ali imam utisak da si onako napravio kolaž jedan te estrade generalno. Gemišt. U jednom liku si stavio, u jedne onako... Pevaljke. Možda, da, jedne ako blago rečeno, jedne primitivne ovako... Kaže govedo, slobodno. Govedo, to jeste govedo. Pokušavam da nađem neku reč koja nema, je blaga. Nema. Koja nema. Kettle, ali zaista si tu fenomenalan. To mi je bilo onako nekako... Pa svako ima nekog svog favorita. Ja ću ti reći, izdvajaju od tih likova, najviše sam čuo da izdvajaju tri. Da. I to ne nužno ovim redom. Dobro. To je pevaljka, pop i kriminalac. Da. E sad, ima ljudi koji, samo ih malo manje, kojima je najzanimljiviji iz nekog razloga onaj ćelavi biznis na početku, iako ne znaju ko je, pa i nije niko konkretan, nego je i on skup raznih. I on je u stvari skup tog, svih tih na gomilu natrpanih privrednika, takozvanih biznismena, što ljudi kažu, kolokvijalno ga zovu biznismeni, koji se pačaju u sve, trange frangišu u stvari, ništa, nema tu neke proizvodnje, a i ako ima, to je proizvodnja, strpaš bilo šta, pa vidiš na šta ti liči, pa ga za to i nalepiš etiketu i prodaš. I... Samo izbaciš na akciju. Najvažnije je izbaciti na akciju. Jer kad dođe akciju, akcija je ludilo. Kad dođe šta je akcija, to je ludilo. Još Kina. Jer on pravi proizvode kako kineske, tako i strane. Onda možeš misliti. Uz pomoć jedne mašine. Tako da je to je onako... Najbolji znak da smo pogodili Voje i ja, to je bio, dok smo to pisali, mi smo se mnogo smijali. Mnogo smo se zabavljali dok smo to pisali, jer ja imam tu sposobnost da odmah izbacim taj lik u originalu kako će da zvuči. Dobro. Tako da, a i sve sam ih zbog toga između ostalih i radio. Da iz lika izađe ono što on u stvari kaže. Drugim rečima, ne pišemo mi to pa da vidimo kako radi kroz lik. Da. Nego ja pričam to i to što pričam, to što on i ja razgovaramo, dobro, na određenu temu, to pišemo. Znači, faktički, kad je dobro odabran lik, onda on iz mene sam govori svoju priču. I to nisam ja, to je taj lik. Mm-hmm. Ako znaš čemu pričam. Da. To je, ja kad pričam kao Vučić, to nisam ja. To je pokupljeno moj utisak o onome kako on o nečemu priča, šta on... kakav on komentar ima za ovo, ono, ili ovog ili onog. Da. I to izlazi, to i mene ume da iznenadi. Jel da? Pa zato što je to sklop mentalni, te sinapse koje se otvore kada ja uključim prekidač za njega ili za popa ili za ovo, odjednom se tu sam jedan mreža novih misli i kombinacija tih replika sama otvara. Same dolazi. Yes. Da, ali šta ti je bilo najteže, odnosno najlakše? Koji lik? Niko meni tu nije težak ni lak. Jel da? Oni su, sami sam znaš da je to jako teško sve. Da. I jedan po jedan da ga radiš, jer nijedan nije ja. A kamoli da ih radiš 7 sukcesivno, izlaziš, znači ti izlaziš iz kostima, ali ti izlaziš iz govora tela, ti izlaziš iz govora, potpuno drugačije,
ti izlaziš iz celokupne estetike onoga što on priča, odnosno iz celog njegovog miljea. Da. I ulaziš u neki drugi. I to sve u nekoliko minuta. Treba da uđeš i da opstaneš tu. Da. Tako da je bilo potrebno i dosta i prvo pisanja pametnog, dugo vežbanja. Treće, reditelj je odigrao bitnu ulogu tu, Petar Jovanović, koji u jednom trenutku smo shvatili da mora da bude reditelj tu, iako je na početku izgledao da možda i ne mora. Kao intervjuj, šta sad nas niko ovde ne režira? Jasne, nisu to samo intervjuji. To je i ono između i tok toga i navod, voditelj koji najavljuje i tako dalje. I da bi se osetilo to, a to samo može reditelj iz publike, što se kaže, da sedi tamo i da gleda i da kako to vidi, izgleda. Da, tako je, tako. Kada je Pera to na svoj način dao mu je ritam, jer u suprotnom tih dva sata bi bilo predugo. Mm. Međutim, moraš priznati da nisi osetio da to traje dva sata. Nisam. A to je najbolji znak da je ritam dobro postignut. Da. Kao što na Kumu. Kad gledamo Kuma, nikad nam tih 3,5 sata ne smeta, zato što je u ritmu. Da. Ili bilo da. Jednom u Americi i tako dalje. A nekad ti film od sati 20 minuta nikada prođe. Samo gledaš, ajde da. Više. Ili pozorišna predstava, da. Jeste. To je živo isto. Nevjerovatno, ti već dugo igraš predstavu, mislim relativno. Pa od septembra. Od septembra meseca i nevjerovatno i dalje puna, i dalje interesovanje ogromno. Vanja Bulić je rekao da je njegova žena gledala dva puta i hoće i treći put da gleda, pa je on rekao, a ne mogu, gledao sam, ne mogu tri put. A ona kaže, ja mogu. Dakle, primetio sam tendenciju ljudi da dolaze više puta da gledaju predstavu, za razliku od predstava svojevremeno Indeksovog pozorišta, koje iz nekog razloga nisu mogli. Izgleda da je gorčina u ono vreme, sankcije, ratovi i sve ono, bila za nijansu veća i da nisu mogli dva puta da podnesu to. Ovo, valjda oguglali u međuvremenu, mogu, pa gledaju i po više puta. Definitivno više puta. Imam i na Facebooku. Ne, verovatno, ali puna sala Doma sindikata, što je... Da, uvek je puna, to zaista... To je potpuno... Nije svugde po Srbiji puna, odmah ti kažem. Jel da? U Beogradu i Novom Sadu je ukrcato. Nije po Srbiji uvek, verovatno na mestima na kojima je SNS, a takvih je mesta najviše, pobedio. Postoji, imam utisak, neko blago miniranje jednog dela te populacije koja valjda neće ili ne da da se dovoljno to obznani. Tako da bude na nivou 80-90%, ali ne bude sasvim puno. Što je čudno, jer to su mnogo manje sale. U odnosu na Beograd, a ovde 1550 ljudi. Dobro. Ko ti je od političara trenutnih, ali to me zanima stvarno, onako inspirativan. Ima tu nekih novih, evo, Saša Janković, ima Vuk Jeremić, ima... Saša Janković, sam rekao, ako postaneš predsjednik, vodi računa, ja te već skidam. Ali, ne znam kako njega skinuti, potpuno mi je... Ali nevjerovatno. A evo vidiš, to je pitanje. Kako mene njega? Su pitali zašto nisi Tadića skinuo kad si sve ove ostale. Da. A oni ne shvataju jednu stvar, a ti ćeš me razumeti kao glumac. Tadić je čovjek koga ja ne mislim, ne želim da ga uvredim time, ali on je čaura, on je opna, ljuštura. On nije imao sadržaj. Jer ja kad čujem, vidim sadržaj, ja ne moram mnogo da skidam, on se jednostavno dobije neki copy-paste se napravi. Da. Kod njega tolike godine je bio, 8 godina je bio tu, ja ne osetim svoj sadržaj. Ja ne uvati se ni za šta da kažem, ovo je jednu rečenicu, kažeš, nema te rečenice. U njega je učitano marketinški, to je ono, Šaper i Krstić kompanija, učitan je program, aplikacija predsjednik. I on je to radio, ali on nije bio autentična ličnost. Ja ne kažem da je to dobro ili loše. To je, recimo, loše ako hoćeš da ga skineš. Pa da, to je loše za tebe. Ali nije loše za... To je loše za tebe. Ali bi ja više voleo da su nama na vlasti ti bledunjavi, neautentični. Kao, recimo, predsjednik Švajcarske. Ko je predsjednik Švajcarske? Pa to ne znaju ni Švajcarci. Ne znaju. Nije ni bitno. Zato što je u Švajcarskoj lokalna uprava najjača i ona o svemu odlučuje. Tamo za sve se pita narod, referendumski, na lokalu. Nebitno je ko je predsjednik Švajcarske. I mnogih drugih zemalja, nebitno je. Bolje da su blede i nikakve ličnosti koje se drže ustava i svojih ovlašćenja, nego užasno lako skidljive, autentične, koje meni mogu privremeno da donesu popularnost, ali mi to nije baš neophodno, a zemlji to da se nalazimo gde se nalazimo. I tako već decenijama. Ja sam mnogo puta rekao, nek ja ostanem bez posla.
Nije ovo jedini moj posao. Ja imam svoju marketinšku agenciju 30 godina i ja da. Radim ja lepo taj svoj posao. Nek ja nemam koga da skidam i da imitiram, ali daj da nam bude bolje, jer onda će biti bolje po drugim oznama. Ne moram više da se bavim tim. Mičko, mnogo te hvala za ovo gostovanje. Hvala ti. Gledamo, danas nam je divno dno, verovatno još dugo. Pa evo, za potrebu... Verovatno još dugo. Za potrebu YouTube-a, dok ovo ne bude, ne znam kada će ti ići ova emisija, imam sa 25. aprila 2017. za one koji ovo gledaju 2015. Tako je. 25. aprila u Novom Sadu, imam 12. maja u Beogradu. Dobro. Pa sad, oni koji ovo pogledaju pre toga, izvolite. Odlično, evo imamo sve. Hvala, hvala Mičko još jedno. Gledali ste 30 minuta za vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Danijelača Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala što ste bili sa nama. Kako si mi rekao za džempera, krečenje, šta si mi evo rekao? Pa vidim da si krečio, pa si prolazio ispod sve krečene pelanice. Laku noć, ostanite u Zedu TV. Laku noć.